E, dobro, idemo sad na svojstvene integrale. Dakle, imamo prvi slučaj da funkcija bude definisana na intervalu. I sad uzeli smo, znači, ovaj, da nam je otvoren sa desne strane, znači tu idemo u beskonačno, i integrabilna je na svakom segmentu. Znači, to znači da ako imamo neku funkciju i ovde je a, znači mi možemo da nađemo integral te funkcije kad ograničimo segment, znači uzmemo bilo koje konačno b, mi možemo prosto da izračunamo ovaj integral i on je konačan. I sad pitamo se kad pustimo da ovo b teži beskonačno, da li onda imamo konačnu graničnu vrednost. Znači ovde samo fali i konačan minus i konačan. Znači, ako imamo konačnu graničnu vrednost od a pa do, znači, nekog b i sad, znači, pustimo da b teži beskonačno, onda kažemo da ta i integral konvergent. Dakle, kako je računano? Znači, to je a od beskonačno, a ide od a do beskonačno, integral f od x dx. I sad tu isto primenimo Leibnizovu formulu, samo što uzmemo da je, ako je primitivna funkcija f, znači, onda uzmemo, pustimo limes, znači limes kad x teži beskonačno, f od b minus f od a. Sad ovo nije bitno da li je ovo van limes ili ne. Ovde samo ide u b, znači. Dobro. Ali u suštini nas interesuje ovaj limes, da li postoji. Znači, f od a, računamo da je integralno, znači ovo će biti konačna vrednost neka, a ovde, ako ovaj limes postoji, onda, znači, možemo da, onda kažemo da je ovaj integral konvergentan. U suštini, praktično to znači da ako imate neku funkciju, vi možete utvrditi da je integral nesvojstven zato što je neograničen, jel? Sa jedna strana, znači može i plus beskonačno i da bude otvoren sa druge strane. I sad, ako znamo da postoji ovaj limes, znači mi onda možemo da radimo kao da izračunamo neodređeni integral, nađemo primitivnu funkciju i onda posle na kraju pustimo ovaj limes, jel? I onda ubacimo granice. Jer kod Leibnizove formule smo ubacivali one granice od a do b. E sad ovde ne možemo kao moramo pišemo limes, ali u suštini to praktično znači ubaciti beskonačno kao granicu, jel? E sad ćemo ovde pokazati kako možemo smenom preći na nesvojstveni integral, znači sa određenog na nesvojstveni i onda ćemo rešiti nesvojstveni na onaj opisani način. Dobro, znači imamo ovde određeni integral i znači hoćemo da uvedemo neku smenu i sad radili smo ove trigonometrijske smene i rekli smo, znači ako se pojavljaju kvadrati, ona funkcija je, znači ovo što je racionalna funkcija, znači kad ubacimo minus, možemo primetiti, znači kad ubacimo ova dva minusa, da je to ista ta funkcija, jel? I plus se pojavljaju kvadrati, rekao sam da to je indikator da je verovatno dobra smena t jednako tangens x. E sad, znači, to ćemo, znači kad uvedemo ovu smenu, onda će dt da bude dx kroz kosinus na kvadrat x. I treba, znači, da važe oni uslovi da možemo primeniti ovu smenu, znači ona teorema o smeni promenljivu integralu i treba ova funkcija da bude monotona i znači ona će, tangens od nula je nula, a tangens od pi pola idu beskonačno. Znači ovo jeste strogo monotona funkcija na ovom intervalu, znači da možemo da primenimo ovu smenu, znači ovde možemo da izvučemo kosinus na kvadrat ispred, znači da
ovde stavimo da imamo 3 sinus na kvadrat x kroz kosinus na kvadrat x. I ovde stavimo 5, a ovde ispred, sad ovo x, gde x sam mislio da uzmem. Znači ovde ćemo stavimo 1. Dobro, i ovde uzmem dx kroz kosinus na kvadrat x. Dobro. E sad, znači, znači smijem ovako da pređem na ovu smenu, znači kad su ispunjeni uslovi integracije i sad ovde imamo, znači, dole se pojavljuje tangens na kvadrat, što zapravo je t na kvadrat, znači ovde, izvinjavam se, ovde sam prešao na interval integracija, nisam, znači ovo još uvek nam je 0 do pi pola. Sad idemo na smenu i sad gledamo, znači, šta slika tangens? Tangens slika 0 u 0, pi pola slika u beskonačno. Znači, slikamo interval na interval. Onda dole imamo, ovde imamo dt, diferencijal. I ovde imamo 3t na kvadrat plus 5. E, dobro. E, i sad gledamo ovo, posmatramo kao nesvojstveni integral. I rekli smo, znači, šta vi praktično možete uraditi. Znači, uzmite sa strane, stavite ovako i kažete, sad ću da izračunam koliko mi je ovo neodređeni integral ovog. E sad, kako to beš radimo? Moramo da izvučemo ovde jednu petinu. Zato što moram da imam nešto na kvadrat plus 1, jel tako? Ako idem na arkus tangens, pošto ovo me podsjeća na arkus tangens, kad vidim konstante, kad, da kažem onako, konstantno uvek nešto nameštamo, štimujemo, znači ako zanemarimo ovu trojku i ovu peticu, znači to je, ide se na arkus tangens, jel? Sad ako izvučem ovde 5, znači to je, ovde će mi ostati koren iz 3 puta t kroz koren iz 5, pa sve to na kvadrat. Tako da što to kad kvadiram, ovo bi se 5 i 5 bi se skratilo, pa bi ostalo samo 3t na kvadrat. I ovde ostane 1. I sad ovde, znači gledam šta je to. 1/5. E sad, ovde, znači, ne morate uvek uvoditi smenu i radite, znači, sa onom teoremom smeni promenljivom, prosto možete, kao, aha, idem sad na arkus t koren iz 3 kroz koren iz 5, pa ću posle da namestim konstante. Znači, to je bilo, znači, izvod ovoga, arkus tangens dobro, znači, imam 1/5, arkus tangens. E, i sad, znači, ovo kad uzmem, imam 1 kroz ovo na kvadrat plus 1 puta koren iz 3 kroz koren iz 5, znači puta ovo, pošto ovo sad složena funkcija, ali mi možemo pomnožiti sa koren iz 5 kroz koren iz 3, jel? Da bismo to neutralisali. Dobro, i znači ovde samo koliko je ovo integral, ja samo zamenim, znači prosto ubacim neodređen, zato što je to primitivna funkcija. E sad ja, kad pustim da te teži beskonačno, ovo je konačan broj, tako da možemo sa limesom, znači ovo je limes, kad b teži beskonačno, sad ubacimo ovo, znači, to je 1/5, arkus tangens od b korene iz 3 kroz koren iz 5, puta koren iz 5 kroz koren iz 3. Dobro, znači to je to, minus ovo kad ubacim 0 ovde, to će biti 0. Znači to su prosto granice, ajde stavimo 0 kao da se vidi da smo uradili, jel? Znači to su prosto granice u Newton-Leibnizovoj formuli. Imamo gornja granica je beskonačno, donja je 0 i dobijemo kad prosto, kao kad biste radili određeni integral, to bi bilo zapravo, evo ako sa strane da kažemo, ovo samo za nas, znači to je f od beskonačno minus f od 0, jel? To je bilo to. E sad mi moramo pustiti ovde limes da bi to bilo matematički ispravno napisano, ali to je to u suštini. Dobro, znači sad ovde je arkus tangens kad ide beskonačno puta nešto pozitivno, znači ovde u beskonačno arkus tangens od toga je pi pola.
što znači da imamo pi pola. Ovdje imamo koren iz 5 kroz 5 i dole imamo koren iz 3, pa racionališemo, znači to koren iz 15 kroz 15. Dobro.